Skrivam se u tvojih laseh, toliko da veš. Tam nekje blizu ušesa. Me to tudi slišiš včasih, v sonetu. Neka vrag pa citra, slabo se je izkazal. In v nekem desetercu, tam proti koncu, naj vsi slišijo, da nisem zmagal jaz. Samo sem rime lomil, močnim obupom, krivil stihe v brznadno obliko, kot naročen za njo. Ti pa me iščeš v zlomljenem kozarcu naših zaspanih svitov, v črno-belem poslikanem cvetju, brez vonja. Čokruš tetovirane krivde na mojih rokah in rahlo brišeš urezane solze na svojih bedrih z listom knjige mojih pesmi. Još i moj doprinos internacionalizmu ove večeri. Jučer bio dan sreće i na nastupu u društvu slovenačkih pisaca se sjetio Desanke Maksimović, koja je po moje nenadmašna i napisala je pesmu Sreća. Naime, želim da to utkem, ali pa infiltriram u svoj vsak dan, kao i poezija je bilo dobro iskustvo. Sreća. Ne merim više vreme na sate, ni po sunčevom vremnom hodu. Dan mi je kad njegove oči se vrate, a noć kad ponovo od mene odu. Ne merim sreću smehom, niti ne da li moja češnja od njegove jača, jer meni je sreća kad bolno ćutim s njime i kad nam srce biju ritmom plača. Nije mi žao što će života vode odneti i moje grane zelene. Sad neka mladost i sve neka ode. On je zadivljen stao kraj mene. Kao dodatak imamo svoju pesmu u desetercu. Naime, bilo neko takmovanje u Balkanu, javio sam se i izabrali su i štampanje. Ti si se vratila. Kao dah pakla, ko nežne suze. Kovna, a nežna bila si ta, ali neko zlo ruku ti uze. Svu tugu sveta osetih i jad. Sam u taj crni smrt staklenu, a za more tih mana tvojih ponudih vragu, uzeh zamenu, lepotu i sjaj očiju onih. Izmišljenu i nepostojeću, izgubljen do dna u tom vremenu, podarih svetu stih, sreću veću. Kao dah leta u tmurnom danu, dušu si moju donela sreću, razbila tamu, suze, osamu, nemoćna beku sva moja neću. Piće na stolu, ljubav na podu, nežnost ko bruka, hašiš, tekila. A sad donela sreću, slobodu, da, tvoja ruka, ti si se vratila.